Postoje razni sistemi koji ograničavaju pripremu hrane. To su takozvane restrikcije u hrani ili takozvani sistemi pripreme hrane. Najpoznatiji su certifikovani HACCP, a uz to postoje i verski poput halala i košera. Jedan od takvih restrikcija kako bi se trebalo meso pripremati, na primjer u košeru je da meso ne sme biti u onome od čega je sadojeno, u stvari u mleku. Pošto na našoj teritoriji ja mislim da se neće urediti Jevreji, niti spremamo po košer standardima, mi ćemo danas pripremiti nešto što je po srpskim standardima apsolutno savršeno i ukusno, a to je jaretina u mleku. Meso se uglavnom, da bi se spremalo, drži u pacu, u marinadi, u salamuri, a neretko se meso drži u mleku. Zbog čega? Što ga ono tako omekša, čini ga da bude lepo i ukusno i da mu tu finoću. Mi volimo da spremamo teletinu ili jaretinu, kako ćemo i danas spremati, u mleku. Kažu da meso treba da pobeli. Teletina ili jaretina se kad se zakolju stave da krv iscuri, pa se uglavnom mlada teletina preliva prvo vrelom vodom da meso izbeli. Kažu da je to tako da bi sva krv izašla, da bi samo sočnost ostala. Ja nekako mislim da se tako gubi jako na kvalitetu samoga mesa i da se ta svežina njegova baš onako ubije. Zbog toga, ako hoćemo da dobijemo savršeni ukus, možemo ga ostaviti da odstoji samo u hladnom mleku, da bi pokupilo još više tečnosti, da bi bilo još lepše i kasnije krtije. A mi ćemo ga kuvati isto danas u mleku kako bi bilo savršeno ukusno. U pripremi ovog recepta pomoći će mi čovek koji svojom vedrinom, što bi rekli, mrači i oblači, ali svojom vedrinom unosi pozitivnost u svaki objekat u koji uđe i u svaki život svog studenta i učenika sa kojim sarađuje. Velika zadovoljstvo i čast, Momčilo Conić. Dobar dan, ponovo Maja. Da, kako ponovo, mi se prvi put vidio? Da, da. Drago mi je što si ovde da uradimo par ovih emisija koje ćemo raditi i ja bih htjela da ti objasniš kako je to na jugu kad se priprema teletina ili jaretina u mleku. Ovaj recept koji ćemo danas raditi je od davnina. Car Justinijan je to koristio, Caričin grad nadomak Leskovca, nekih 27 km. To je stara receptura koja se prenosi iz generacije u generaciju. Mlada jaretina u mleku, njegova supruga Teodora je isključivo tražila da se za vreme ručka obavezno spremi ili jaretina ili teletina. Tu pikantnost i tu staru recepturu ćemo danas uraditi zajedno. Ti si radio na rekonstrukciji Justinijanove trpeze i ovo je jedan od najonako interesantnijih recepata zato što ga mi koristimo u našoj ishrani, a ni ne znamo da to vuče od kad svoje poreklo i svoju tradiciju. Trebamo se vratiti starim recepturama, trebamo negovati to nešto što imamo mi, a imamo dosta toga što je nešto autohtono naše, a da nismo prepisali iz drugih kuhinja. Zbog toga je i ovaj serijal gde možemo pokazati da toliko smo bogati sa tradicijom, istorijskim nasleđem i našom kulturom, gastrokulturom i tako tim kuvarsko-kulinarskim nasleđem, a danas ćemo je uraditi kroz ovaj serijal na totalno modern način i pokazati novim generacijama da staro može biti novo samo uz malo mašte. Tako je. Pošto dve glave misle bolje od jedne, mi ćemo zajedničkim snagama pripremiti naš recept. Ok, ti ćeš reći ovdje šta imamo, koji komad mesa? Znači imamo jaretinu od buta, koju smo lepo sve očistili od žilica, lepo istranžirali, ispanglovali, kako to kažu kod mene na jugu. Malo samo soli i mleka, nalićemo i kuvat ćemo sve to dok ne omekša. Da bismo spremili ovaj recept za dosta kratko vrijeme, mi ćemo koristiti ekspres lonac i za 20 minuta će biti naše meso apsolutno kuvano do savršenstva. Apsolutno se slažem. Dobro.
Pošto se naša jaretina ako lepo raskuvala u mleku, sve se odvaja koliko je lepa. Mekano, sočno. Sad bi ja to slatko pojela, vidim i ti. I bez sosa i bez dekoracije. Ti ćeš sad to pretvoriti u stvari u tartar koji ćemo staviti u kalup i oblikovat ćemo lepo da ima neku lepu formu i neki oblik. To će biti onako jedna lepa porcija i stavit ćemo ovo da se ohladi u frižideru. Sada ćemo momčilo i ja servirati naše jelo. Počet ćemo tako što ćemo napraviti na sredini malo gnezdo i na njemu ćemo servirati. Od najlepših delova rukole ćemo napraviti ovdje jedno malo gnezdo i na to ćemo staviti naš sunđer. I onda ćemo na sunđer i oko sunđera staviti naše sveže povrće kao pravu salatu. Savršeno. Onda tvoju leskovačku papriku, jeste. Bez paprike ništa. I na kraju ćemo završiti celu našu kompoziciju sa malo duvan čvaraka, tih sprže tvoje čuvene koje si mi doneo, pa sam stavila namjerno da se vidi kakve je poređenje između sprže i ovog našeg molekularnog sunđera, da je sprža u stvari organski sunđer, je li tako? Da, prirodni. Da. I sad ćemo uzeti ovu našu mrežu, znači ono mlijeko koje smo kuvali, u mlijeku kojem smo kuvali uzeli smo mrežu i dehidrirali je, pa ćemo staviti našu mrežu kao deo naše dekoracije. Ovo je inače jako ukusno, ja mnogo volim kad ovu, to je u stvari mast mlečna koja se skuvala i zajedno sa... Ok, to bi trebalo da bude dovoljno. Ok, i onda ćemo uz to staviti malo zeleniša, onako da bude i ukusno kako miriše. To je naš ovdje futoški pravi zeleni, onako organski. I pošto je ovo dosta veliki cvijet, koristit ćemo male cvetove. Naše jelo je posluženo. Uživajte.